stabla koja grme kapice. Slušaj ih dobro. Ona će vas odvesti do Vilinskog kruga i tuda ćete proći u dolinu žaba. Žabčići u akciji. Izgubljeni i nađeni. Izmotavaš i idi pomozi kapici. Požuri! Pogadili smo te! Ups. Znam. Idi pomozi kapici. Kristalina mi je rekla da požurim. Misliš da je zamak? Nadao sam se da ćeš ti znati. Jedno je sigurno. Gore je. Igrivo, sve je gore. Žablji Prokop mora da je ovde negde. Šteta što nemamo sve znalinino sve videće. Je li vreme da se odmorimo? Dobar predlog. Odmorimo se. Još ne. Žurimo u dolinu žaba, da nađemo minstrela. Tako je, moramo da idemo po minstrela. I ti si mi neka pomoć. Najzad. Ne. Još gore. Wow. Blistalina i žabac će biti mnogo, mnogo ljuti na mene. Da, obećali smo da nećemo izlaziti iz zamka. Ti ne moraš da se brineš. Ti nikad ne upadneš u nepriliku. Šta to treba da znači? A, ništa. Šta ćemo da radimo? Ne znam. Bilo bi dobro da nađemo mokro koje trče. Ovo mi izgleda kao pravi put. A kako izgleda pravi put? Tačno. Ne znam. Prestani da zapitkuješ. Sakri se, gazilice! Kidaj!
više. Bilo je blizu. Nadam se da Avav ne može da se popne. Nađemo stablo koje grmi i pitamo ga za put. Nećemo naći minstrela ako ostanemo ovde. Nećemo naći minstrela ni ako nas Avav pojede. Siroti mali Avav, izgleda tako tužno. Možda možemo da prođemo pored njega. Loša ideja. Medeja. O, divno. Sad i na Medeju treba da mislimo. Možda Medeja jede Avava. Hteo sam da kažem da ti nikad nemaš problema zato što si izuzetan. Nisam. Ne govori tako. Ja sam kao svi drugi. Moj brat je izuzetan. Iako se on ne slaže. On čuje glasove u glavi. I razgovara se stablima koja grme. Nije smešno. Ej, vidi, ovde neko živi. To šljakinja. Već smo bili ovde. Sećaš se? Ona će znati gde je zamak. Žabac kaže da to šljakinja ne voli da je uznemiravaju. Pa pomogla je blistalini, zar ne? Zašto ne bi i nama?